Da u šestoj sezoni mogu tek misliti šta će se dešavati u ostatku u ostalih 10 meseci, tek smo počeli, ali na portalu pink.rs kao da je treći mesec. Ludilo mozga. Portal pink.rs gori Balkan, gori sve, nakon što je supruga od Bugara, Emila, zapretila javno Maji Marinković. Oglasio se ko drugi nego Taki. Pročitajte šta kaže Taki za ovu ljubav u najavi. Portal pink.rs odmah sada. Taki, ako mislite da ne može više da šokira, ovog puta je šokirao i sve granice je prešao. Portal pink.rs. Dobro veče. Rekli bi budi grublji. Idemo dalje, pitanje gledalaca. Sreda noć. Ko bude imao sreće, odgovaraće 10 meseci na pitanje gledalaca. Ko ne bude, goodbye Charlie, ne idete na more. Pitanje za Alex. Alex, dobroveče još jednom. Dobroveče, Milane. Šta misliš, koliko je pojedince zabolela tvoja dupla nagrada? Pa s obzirom na ponašanje ovih pojedinih ljudi, izgleda da ih je zabolela. Ja nisam takva osoba. Ja se radujem uvek tuđoj pobedi i čestitam uvek svima i od srca, ali u principu primećuje se ta. Da li je to ljubomora, sueta neka? Mislim, svako bi želeo, razumeš, da uzme neku nagradu i to je stvarno jako lepo osjećaj. Ovim putem se zahvaljujem svim ljudima koji su glasili putem Instagrama i TikToka. Očigledno, s obzirom na njihovo ponašanje, da ih je zabolela. Sad ne bih nikoga specijalno izdvajala, ali mislim da se i tekako vidi ko su ti ljudi. To su Dejanovi fanovi. Devojko. Dejanovi fanovi. Životu. Jel misliš da sam ja među tima kome je krivo da se... Ti u sebi imaš dozu ljubomore i sujete i uvek si želeo... Mislim, ti nisi učestvovao u tom izboru, naravno, ali ti mene nekako gledaš... Nekako me gledaš kao da sam mala, kao da sam za tebe mizerna i tebi je prosto, tebe ubija to što sam ja odnela tu pobedu. Ti bi voleo da ja ovde sad puzim i da klečim nakon tvojih reči, ali to nećeš nikada doživjeti. Da, jeste pojedine zaborala ta pobeda. Kažem, opet ne razumem zašto. Ja iskreno, Milane, ti znaš i mene poznaju ljudi. Ja nisam osoba koja voli, ne znam, da se takmiči ovde, da se nešto nadmeće, da nešto peva, da se u takvim stvarima bori. Ali postoje određeni ljudi koji žele takve stvari i koji bi naravno volili da su se našli na mom mestu. I koji prosto nisu očekivali da ću ja odneti te dve pobede. Neco, ajde čujemo tebe, dobroveče. Dobroveče. Ti očigledno znaš ko je najviše bio ljubomoran na Aleksandru. Jer sad kada je Zorica Marković rekla da su to Dejanovi fanovi, Neco je rekao, boga mi nisu to su njeri. Pa ja isto znam da i u Zadruzi četiri. Nisu to Dejanovi fanovi. To su Dalilini fanovi. Ja znam da je Dejan povukao razvodom, a prešlo na Aleks. Isto znam da njoj nikada nije bilo pitno da li će osvojiti nagradu, niti bilo šta. Ovo što se sve desilo, desilo se zato što je zaslužila. I mislim da nema potrebe da bilo ko sumnja u Aleks i u njene kvalitete. Aleks je svoje kvalitete pokazala, tako da sve ovo suvišno i ovo napadanje meni uopšte nije humano prema Aleksu. Ima li neko da prokomentariše? Mićo, samo malo. Mićo, da li su devojke bile ljubomore ili muškarci na Aleks? Sve treba jebati. Ipak Instagram je ništa novo. Jako jaka društvena mreža i aplikacija. Mislim da Aleks ne treba da traži ljubomore među muškarcima. Kakvi, brate, nikad. Samo tiše malo, Veljko. Mislim da tu griješ. Ja moram to da kažem. Ja ću samo da popišam posle ove emisije. Mislim da je ženska ljubomora prisutna ništa sporno kao muška. Ništa to nije sporno. Muškarci između sebe, žene sebe. A da bude muškarci ljubomora na ženi obrat, mislim da to nema veze s mozgom. Tako da pogrešna je to. Pogrešna je to. Možemo šta hoćemo da je kažemo, ne možemo reda nije lijeva. Da sad bude ljubomora neko od muškaraca, ne. Ja sam to i pohvalio. Izme žena, da. I da se promenila. Izme žena, da. I mislim da neke njene... Kao žiri. I mislim da su neke njene istitene odluke i neke rečenice dovele možda i do toga da njen izgled uopšte ništa niko ne gleda njeno ponašanje. E, to je možda taj problem. Da li se lepa djevojka tu nikad može da kaže da nije, ali eto mislim da više gledaju na ponašanje nije nego na izgled i da ima i tekako njih koje ne vole. E, sad treba da se pouči pitanje što je to i zbog čega i zašto je Aleks sad ovakav
kakva jeste. Pa dobro, znači, mi će ti primetiš neku razliku. Da, primijeti neku razliku, ovo je samo opet... A dobila je dozu samopouzdanja i to je legitimno. Šta je loše, vi ovde svi pucate od samopouzdanja. Bravo, ne, svaka čast, ja kažem što je odlično. Ne kažem tebi Miću, nego njemu. Aleks, ti ne zasašaš, Aleks, mora zasašaš. Ali ne treba naš, ono, baš biti prepotentan do kraja. Da. Jel će te napašće je drugi zbog tog načina? Ja sad govorim, nije Aleks, samo moram, nije Aleks napadnuta. A što ona ima? Zapravo nije neko protiv nje, Milane. Arogantan stav. Ponavlja, znači da mi neko shvati. Nije niko protiv nje, nije ni zvijede takva kakav jeste. Ponašanje ko žena budi sujete te neke stvari koje su protiv nje i ne vole ništa sporno. Daj Bože, brate. Ali ona izgleda u pusarve na pravi dete. Samo tiše ljudi, Miće je jako daleko od mene i moram da ga čujem. Izvršni Milane otišao na neku drugu stranu. Otišao na neku drugu stranu, ne treba Aleks da si se stane pisan ušte, može to mogu drugačije da se kaže, sa misli bez uglede, bez misli udaraca, neće nam ljudi oposliš baš neke stvari. Ovo što je žena, da, ima prisutnosti, ali s neko koji i tekako iritira, normalno da žene hoće da budu prve, ništa to nije sporno, to je sve legitimno. Da, postoji ta ljubomora od muškaraca, ne. Mislim, najmanje od Kristijana da on ne voli što ona prva, mislim, bolje da bude puno za te stvari. Tako da, ne treba ti da se baje ušte, a neke stvari, ona treba da izbeliše između ženskog roda, kako što da vidi ko zbog čega. Mislim, vide zbog njenog ponašanja, izgleda sigurno. Milane, Milane, Aleks jeste grešila u sezone 4, ona jeste grešila, ali ona svoje greške ispravila. Apsolutno se ni u jednom trenutku nije obrukala. Jedina stvar koja je ona radila jeste ono što je bilo sa Janjošem, ali čak i to nije za osude, jer ona, ovi ljudi koji ovdje nju osuđuju, upravo treba da provere svoje greške, jer oni i dalje da stavljaju da greše. Apsolutno ne radi na tome da isprave te greške. Kad pričate ovi ljudi, ona je rekao, ovdje svi imate ime i pa prezime. Ako ne znate, još uvek uprite prstom. Evo, generalno Maja, mene, na primjer, Maja draga, ja Maju jako volim. Ali Maja, na primjer, pravila greške i verujem da će u budućnosti... U ovoj situaciji vidi da si da. Na njenoj strani. I verujem da će, da. Vidim po facama koje pravi dok ti pričaš. Da, i verujem da će, nisam pravio nikakve face. Oni znaju, kad se kaže Maja... Mahinalo si, Neco, mahinalo. Kad se kaže Maja da je tu kada. Razumeš, zlata koka. Dobro, Maja zna da ja sa njom nikad nisam družen zbog kada, da ja sam Maja volim da se družim, da je meni Maja draga. A oni Maja Mariković neće biti nikad u životu, niti mogu da budu. Ali ja sam, evo, na primjer, isto što se tiče Maje, ja sam Maji isto rekao da pre neki dan, ukoliko želi da narod vidi da se ona promenila, da shvate da u stvari nije onako kakva je bila pre, da treba da radi na tome. Aleks je, na primjer, imala greške u odnosu na Zadrugu 4, Aleks je sad ozbiljnija i Aleks sad i tekako mora... Hvala. Aleks, i tekako ima pravo da bude i nadobno prema određenim ljudima. Jer... Kaže malo pre Miljana, jedno je zdravo samopouzdanje, drugo je arogantan, nadobudan stav. Ja pitam šta ima Aleks, kaže ovo drugo, arogantan stav. Pa, čekaj, zar nisu ljudi pričali tamo na izboru za mis? Da, znam. Na izboru za mis da nemam samopouzdanje. Da treba da imam malo više samopouzdanja, zar niste to pričali, kako sad odjednom imam samopouzdanja? Ne. Pa šta vam odgovara? Mislim da ljudi koji provode vreme sa Aleks znaju kako je Aleks u stvari. I da te Ajde čuvaj Bilala. Razgraničiti šta je šta. Dobroveče. Ajde čuvaj tebe. Mislim da je jedno samopouzdanje, a drugo taj njen stav. Tako je. Znači, kakav je čega, zbog čega se ona druži ovdje samo sa Milicom? Baš zbog tog njenog stava. Taj stav ima kao da je Cristiano Ronaldo. Znači, niko s njom neće da se druži zato što je takva. Ima ovdje momaka i djevojaka koje bi se rado družile s njom, ali taj njen stav to nama ne dozvoljava ili njima. Ona je taj stav dobila zbog Dejana. Znači, prvo što se tiče Misice, Misica nisi ti, Misica je Anita. To su tako ovi ljudi odlučili. A ti si i Misica na TikToku i na Instagramu zbog fanova od Dalile i Dejana. I takav stav ima zato. Milane, evo kako ja se ovdje veze, ne slažem. Imam ja veze s čim. Da čujemo Sanju, samo izadnji mikrofon, molim te. Pa mikrofon je tu, samo se ne vidi, razapao. Milane, ja se ne slažem sa ovim da su to fanove od Dalila i Dejana, Aleksandra je stvarno lepa devojka, ne vidim zašto ne bi bila mis. Da je neko ljubomoran na to, ona je sada provukla kao podatle i potiču konflikti. Ja apsolutno nisam ljubomorna. Za mene svi to znaju da mi je meni najlepša Maja, tu mi je Aleksandra, međutim lepi, Milica i ja. I to je to, ja to ne krijem. Ali kad ne bude tako da uvrede, Aleks... Svini, Sanja, ja. Najviše vređu na osnovu njene lepote, to je da li je prirodno lepe ili nije, ili na osnovu toga da li je ona kurva, prostitutka ili bilo šta. Morate da smislite malo nešto genijalnije i malo nešto kreativnije da bi nju uvredili, jer Aleks apsolutno više mislim da se ne pali na takve stvari. Miljana. Milana,
Tako da, Milane, to je to. Čije, mene ne zanima šta radi Aleksandra u životu, ja nju znam od treće sezone. Ako ti komentariš, jer je znaš... Takođe i o Marinkovićku. Ja rekao neku noć da je to meni isto. Isto. Ne može biti isto u životu. I mene, i tekako isto. Ne može biti isto. Ne može biti isto u tri života. Mogu da završim? Naravno, da. Ja sam reagovala zato što ja ovu devojku ne prepoznajem. Mi ne moramo da se družimo, niti je moje društvo njoj potrebno, niti njeno, moje njoj, svejedno. Ali taj nadmen stav, što bi se neko, ti si prelepa. Kako nadmen stav? Je li ja pijem kafu s tom, je li ja imam poštovanje prema tebi? Ne prema meni, govorim generalno, nadovezujem se. Desilo se nešto s tobom, u redu. Šta se desilo sa mnom? Ali ti kopiraš Dejana i svi ovde pojedine kopiraju čak i Dalilu. Čak se i Marijana, da ne spominje, koja nije ovde zavozala. Pa sad svi je kopirate, svi imate neke stavove, svi nešto ste oštri, svi ste nešto opasni. Dejan je inteligentan momak. Naravno. Razumeš? Ali ne možeš ti sad njega da oponašaš. Kako ja to njega oponašam? Oponašam ga, kad ja kažem. Pa kad si pokupila mani, trebala si vrline, jer Dejana su uđivali svi za ovo kako se ti sada oponašaš. Prema tome, ljubomora između devojaka, to me ne zanima, vezano za tebe, da li postoji, ne postoji, ne mogu da ti ospore lepotu, ali ja ne znam šta se desilo s tobom. U stvari znam, ali ti to, Aleksandre, ne stoji. Instruirao je Dejan. Apsolutno. Znači, ja sam zato reagovao... Misliš da je Dejan dao instrukcije? Ne. Ne, nije dao. Možda je rekao, reži ti to tamo, sve udri. Razumeš, jer on je takav. Nije udarala, evo, dobila je pitanje gledalca zašto ne odgovara. Što ću utiti? Ja ne znam gde ovi ljudi žive. Pa jebi ga, ako ona će utiti, onda ja ne znam ko priče. Ivana Marinkovića. On je prvi, ja nikom, Milane. Ja ne znam, jer ovi ljudi ovde žive ili su negde, ne znam gde. Ja ovde nikoga prva nisam dirala. Svako ko mene čačne dobit će povratnu. Sad ti Ivan Marinković rekao lično. On je ovde ustao za stolom i rekao... Pasnice, sve su opasne. Ja sam gledao, ne znam, četvrtu sezonu, nikada tebi ne bih uzela za vođu. Zato što, ne znam, valjda nisi se pokazala u fazonu da bih htio da me spusti, razumeš? Tu je naveo mene, Milicu, ja ne dozvoljavam. Zašto je neko iznad mene? Zašto mene neko da spušta ovde? Razumeš? Tako da, ali ja sa Ivanom više nemam nikakvu ni raspravu, ni svađu. Rekla sam mu šta sam rekla, kažem opet, ja nikoga prva ne diram. Ko me dira, naravno ću odgovoriti, ja nisam došla ovde. Znači, njemu si odgovorila na to što je on rekao, da ne može biti nikad vođa, da on loš otac i pomenula si mu i čerku od Goce Tržan i Miljanino dete. Da, rekla sam, pomenula sam deca. Da, jes. Okej, izvoli Miljana. Isto koji vi. Evo, samo sam htjela da se nadovežem za Aleksandru, koliko ja znam. Evo viš, ti samo znaš da kažeš ti si prostitutka. Moraš malo da proširiš vokabular. Imaš skoro 60 godina i moraš da imaš neke druge argumente. Ali imam i kurac koji si želela da sisaš. Ti si prostitutka, ovakva si, onakva si. Mislim, to je više dosadilo i pticama na grani. Ali pazi, ti si moj kurac želela tako star da te jebe. Za Aleksandru... A ja nisam htjela da te jebe. Da, važi. Izvoli Miljana. Za Aleksandru, koliko ja znam, su ljudi uvek govorili da ima dobru dušu i da je negde neiskvarena i da je dobra u duši i ja verujem da jeste. Ali ja od kad sam ušla ovde, prvo su nas najviše ispoštovali, da kažem, stara garda sa nekim domaćinskim pristupom. Od nove ekipe, od novih učesnika isto sam naišla na pozitivnu energiju, na pozitivne vibracije. A od Aleksandre osjećam neku negativnu energiju, taj neki nadobudan stav. Nadobudan, arogantan stav. Ona se nama nije obratila, šeta tu puna sebe, verovatno umišljena jer je Dejan napunio ego, ali ja ne znam koliko će ona biti u stanju da se nosi sa ovakvim jakim igračima, jer ona nije Dejan. Kaže koliko god hoćeš. Pa dobro, neko je. Ivane! Gde je Ivan Marinković? Pričali smo malo pro tebi dok si pušio cigaretu. Da, spomenuli. Kaže da si je prvi ti...